Braća Zahirević doveli su svoga Mika Bodača. Navijajmo, uživajmo publiku. Ovo je dobra borba. Braća Zahirević dolaze iz novog Travnika. Sa svojim Medonjom, sa Risonjom je Pavo Šić. Lala, Stipo kaže ne idu zbika, vrati se Stipu, prati, vrati se sine. Publiko možda je najveći aplauz za ovu borbu, publiko! Ako je nagradio, ovo je dobra borba, oba dobra! Tako je, Stipo je rekao nazad i Pavo i... I Lala. Odmah za drugu borbu, drugi par, neka budu kod svoje bikova, Toni i Tomo kod Brizana i Matej i Davor kod svoga Vučka. Može li publiko naći aplauz za borbu, publiko? O ovoj borbi je se pričalo, govorilo, razgovaralo, ko će biti bolji, ko će biti jači. Napada Medonja, nada se Risonja! Može ti park Prinčeva zamjeriti Pavo na ovako navijanje i ovakoj podršci Pavo? I braću Zahirević, i Pavu, ukoliko dođe do izbacivanja, Bika može izbaciti. Ako se Bik hoće vratiti, dok Stipo ne kaže kraj, molim vas, nemojte slaviti, jel tako Stipo? Eto Stipe do vas, eto Stipe do vas. Eto, tako, pozdravite se momci, bravo, bravo, tako je to. Ovo je sport. E tu ostanite i gledajte, tako je. I Risonja i Medonja, ne mogu da ne kažem ono često što kažem. Nemojte mi zameriti. Ovo je ono rog od rog, čao čao. Nije šta, oba dobra, može još jedan dobar aplauz publiko, tako je, da Dragane, on
I goni, goni, hoće li se vratiti, sastanite.